To bi sve mumijevi drogeraši. Buraz, jel magić ovo? Kada je ovo pom buraz? I usred ovog donacija dolaš, došla još gledaj ovo. A jel bolestan ovo, ovo bolest? Dobro, sad seća pa je promijenio scenu. Kada je ovo? Bože, sačuvaj. Šta je, skako napolje? Bože, sačuvaj, ja kad skočio napolje, ja mislim da bi probio dole u podrumku i završio. Brisači, ma nisu ono brisači, ono ne do bog nikom se zove. Ono se zove šteta djeteta. Obruje ko pad bitcoina! Nemojte to gledati, ljudi.